Sad ga mazite malo. Ne morate ga šetati, sad ga malo mazite da je. Kućeš? Ma kućeš mi? Pa... Dobro. Evo, dobro. Jel sad dobro? Sad je najbolje, jel da? Ma sad je najbolje. Kan. Dobro. Kan. Hej. Kan. Baš mi briga. I puse dajem. Jel da? Ma sve dam. No. Dobro, idemo sad par slika.